Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Godinama u samom vrhu, informativna i svoja, televizija omiljena među gledaocima i poznatim ličnostima. Ono što će na 92. ove jeseni biti najveći razlog za smeh su neka 3-4 programa. Jedan je definitivno Život prema džimu, koji je premijerno prikazan sitkom u Srbiji. Druga stvar, Kesić sa njegovom emisijom 24 minuta, koja je jedna, mogu slobodno da kažem, od najsmešnijih emisija do sada napravljena na ovim prostorima. Jako smo ponosni na taj projekat i na Zorana. I treća stvar koja će zabaviti ljude isto kao što će ih informisati jeste Bulevar, projekat na kojim se jako marljivo radi već poslednjih 2 meseca. Najpopularnije serije u regionu, Sulejman Veličanstveni, Igra ćutanja i Larin izbor, razlog više da ne brinete u kišnim jesenjim danima. Drago nam je da nas publika prihvaća, naravno Larin izbor je produkt ogromne količine ljudi i iza kamere, ispred kamere. Ja sam možda tu kao neko ko predstavlja svih njih, ali iza cijelog projekta stoji preko 300 ljudi koji su zadužni da to sve tako izgleda, tako da u ime svih njih mogu se zahvaliti svima koji nas prate. Vrhunski sport ostaje zaštitni znak televizije B92. Ono, jećemo za Novaka Đokovića, pošto smo već stekli naviku, bilo bi greh da to prekinemo, ali ćemo pratiti i košarkaše, vaterpoliste, a u okviru sportskog pregleda informativnih emisija i sve ostale srpske sportiste. U zvesti B92 ostajete tačno i najbrže informisani. Kaži prst je dobio pojačanje i emituje se svih 5 radnih dana. A pitanja, nekad nezgodna, ali sigurno ona koja traže odgovor, postavljaju i Ljubica Gojgić i Jugoslav Ćosić. Događaje u Srbiji su izazov sami po sebi za svakog ko se bavi informativom. A B92 uvek znao šta radi, zna i sada, znači i uvodeće. Mi smo večeras malo izašli iz svojih uloga, čisto da pokažemo da znamo i neke druge stvari da radimo i da se snalazimo i ovde kao i u studiju. A nikad nije dosadno, izazovi su svaki dan. Ove jeseni televizija B92 donosi više smeha i zabave. Moja kuhinja, moja pravila biće izazov za takmičare, ali i za sve koji pokušaju nešto za štednjakom i kod kuće. Bulevar počinje, Bulevar. Veliko očekivanje emisija Bulevar počinje sa emitovanjem 23. septembra. Radovi su uveliko u toku, a posle mnogih medijskih nagađanja ekskluzivno otkrivamo osmehe ove redakcije.